Zvuk sirene me pokrene, svi ko jedan, svi ko stijene. Zagreb, Green Park, opet derbi. Bomo vidjeli kaj se bi dešavalo ovoga puta. Prošloga puta je Zvezda pobjedila. Na penali 3-1. Mi bomo sad vidjeli kaj se bi sad dešavalo. Utakmica samo što nije počela. Zvezda Partizan. Ko je domaćin? Nema domaćina. Obe momčadi su gosti na turniru Green Park. Drogom protiv turnira. I krenula je utakmica, prva postava, naravno Đura. Opa, prvi udarac, opa, idemo, Pilence. Pilence, Đura, Laki, Valentina i famozni Ali. Idemo, igramo, bravo, hrabro, tako je, evo, pa možda to bude i neki golić, padnul, opa, skauti gledaju utakmicu, opa, bodiš na golu, naravno, to je uvijek problem. Sad ćemo da vidimo što se dešava, dobro, ajde. Ajde, mrljanje, muljanje. Dobro, to je to, super. Idemo na kanane, opa, gdje je pak, dobro, evo ga, Alek preuzeo pak. Idemo, Alek, dobro, vodiš taj pak, vrati Valentini, ok, pametno i to, Đuri, hvala Bogu, zna se kome, vođi kapitenu, dobro, dobro je to bilo, ono kao malo neki strah, ok, idemo udarci, ništa, to je bunarenje, ok, evo ga Laki, snalazi se, to je to, evo ga Pilence, Pilence preuzima Fakić i sad vjerojatno vraća, tako je, bravo, pametno, jao, Pilence, pa možda dođeš do paka, ok, idemo bunarenje, tu nešto se mulja, ok, super, evo, Partizan došao do prvog paka, divno, svaka je čast, šta će, opa, ja, Moša, Mošica, dobro, da napomenem, ozbiljna ekipa, evo ga, dobro, opa, Mićane, dobro, da, veđo je to premio Smjurija, idemo, opa, bravo, bre, evo ga, Rajkonen, dobro, super, dobro, eto, došli su do drugog paka, nešto kao muljenje, ma daj, bre, tri igrača, ok, sve to pod kontrolom, za sada, dobro, ok, ko je to sad? Pa kad pre Tomašević, pa igra i Tomašević, pa bravo Tomaševiću, ok, dobro dodao si, ok, Niko, ok, malo se pogupio, sad Mane, šta će Mane da uradi, nikad nazad, naravno, greško u korade, i idemo, tako je, ne daj, tako je, bravo, guraj to, ništa, ok, ovo izlazi, dobro, šta sad Rajkec, dobro, idemo napolje, Gačeša, bravo, dobro, ništa, ok, obori, potuci, obrni, okreni, napolje, da, čudi se, naravno, on je mislio da je bio nežan, naravno, idemo, igramo, sudija je odličan, za sada, 2 minuta su prošla, ajde vidimo dalje, uff, biće to vrlo tvrda utakmica kao i uvijek sa Partizanom, ali mislim da ovoga puta smo mi shvatili neke stvari i treba mnogo ozbiljnije da priđemo. Opa, bravo, Alek, dobro. Ok, to je bilo nešto bunarenje u prazno. Ok, učinilo mu se da je video igrača, da tako kažemo. Idemo dalje, ovaj mali dobro nešto perija, dobro, Vesla, ok, dobro, ok, bravo, Alek, naravno, Alek je tu. Super, je on to zaustavio, opa, bravo, lepo, i šta je to, bunarenje opet, i šta sad, Đura stoji, ok, Đura je umoran, neha, dobro, e, da napomenemo, igra se sa zelenim pakom, mnogo je lakši, mnogo je nezgodniji za igru, čudan, nezgodan, ok, bravo, to je sve lepo, ništa, opet nazad, i dobro, kome, dobro, Tako je, no bomo vidjeli, pa ovdje, prva postava, opa, tako je Đurice, idemo još, šteta, dobro,
Šteta, pa normalno, Zvezda može da igra i sa četvoricom igrača, to se vidi, ono, to nema priče, evo ga, Minja, Zujalica, Minjica, okej, opa, bravo, tako, igramo se malo, opa, bravo, opa, ja ne, bre, da li je to moguće, Đuro, bože, Đuro, ne verujem, ja prvi, ne verujem, bravo, ništa, opa, nula poena, kome, zašto, evo, Valentina iz prve, nekome, evo, došlo je do Minje, super, ajmo, Minja, ništa, dobro, evo Đuro opet, Đuro nešto povlači pak, Đuro, proba, nešto, to je to, dobro, ajde Minja pomozi, tako je, dodaj, hrp, jaj, Pilence, šteta, šteta, dobro je Pilence, bori se, trudi se, opa, bravo, lepo, Valentinice, tako se igra, jaj, naravno Minja bi da uđe u gol, Minjica je hteo u gol da uđe, da, opa, prevari, opa, šta je sad, šta, kome, zašto, dobro, super, super, držimo taj pak, evo dobija Valentin, opa, lepo, lep potez, opa, opa, joj, pa to je nemoguće, evo, pa konačno, 1-0, posle, ček samo da provjerim ekran, ne mogu sve da radim i držim i pivu, posle, 5 minuta, 1-0, to lepo, lepo, za početak lepo, lepo, obećavajuće, idemo dalje, eto konačno, da li je Bodiš otvorio sezonu primanja golova, vidjet ćemo, idemo sa sredina, sudija je korektan za sada, inače obučen u dresu Partizana, evo pogledajte, evo ako ne važno, ne važe kamera, ne važe, evo vidite, da, ima neke jevrejske oznake, ali dobro, okej, pa nema veze, nema veze, idemo dalje, Zvezda je prejaka, prejaka je Zvezda, znači Partizan nije došao do gola, evo ga Minjica odmah napada, Zujalica, tako se igra, evo ga Aki nešto pokušava, naravno toga nema ništa, i to je to, okej, ajde, pokušat ćemo sljedeći put. Oho, dobro, Ika, pametni, bravo, lepo, lepo, dobro, dobro, nešto, buljanje. Okej, pa lepo su probali i sad Partizan kao napad neki, kao Nedus, to je prestrašan to napad, pretežak napad, naravno. I to je smešno, za sada nijem šut na gol. Okej, idemo dalje, to je to, dobro, uf, evo, kore. Očekaj, Fića nešto kao hoće da učestvuje u igri, glupo je, ono nije i nije. Oho, Sale, Sale, odlično, Sale, Sale, odlično, Iko, bravo, Iko, ovoga puta Ika igra bez nekih poteškoća, ranaca, opa, bravo, Aki, bravo, e, neka si ga i ti dao, druže, lep, prelep gol, pametno, povučeno, prevara na kubik i to je to, to je 2-0, eto ga, idemo dalje. No, pa bumo vidjeli, no, ajde, sad drugi gol je padnul za 7 minuta, znači, posle 2 minuta, 2-0, idemo dalje. E, sad ćemo da vidimo ko kosi, ko vodu nosi, inače, zvuk sirene me pokrene, svi ko jedan, svi ko stijene. Ako niste znali, to je jedno geslo koje je upućeno iz Zagreba. Inače, turnir se zove Drogom protiv turnira. Idemo dalje. Šta se dešava? Dobro, sudija nešto mudruje. Ok, kao neko doznačaj je htjelo. Da, dobro, idu do bendi, prejako, to je ovo bilo, prejako. Prejako, Valentina jedva uhvatio ovaj pak. Ajmo, ajmo, Valentinice, tako je, pametno, iskusno, lepo, mudro, idemo, Laketa, Laki, Lošević zvanje Laki, opa, lepo, opa, Đura, ništa, sme, opa, bravo, Laketa, evo ga, možda, evo ga, opa, bravo, bravo, Pilence, bravo, e, to je ta kolektivna igra koja krasi Crvenu zvezdu. To prošlega puta nije Zvezda prikazala, ali, znači, idemo, prva trećina 3-0, mislim da je ova utakmica već rešena,
ali ajde da ne davimo, da se ne pravimo pametni. Posle minut je pao gol, idemo dalje. Druga postava, Mane, Urošević, Andrija, Gačeša i Tomašević, backhand. Slice backhand. Evo ga je slice. Idemo. Kako je bravo Tomaševiću, Nikola, bravo, lepo u sredinu, okej, okay, Nikola to preuzima. Idemo Uroševiću, Ajdemo ne, pomozi malo, što gledaš tu u pajseru. Okej, Mane je primio u stomak, on prima to kao futbale, ujuj, kakvo dodavanje, lep pasić. Opa, okej, Andrej je lagani, sa 25 kila, dobro je i prošao, bez ozlijeda. Idemo, Andrijica, tako je, Andrija, pa daj bro, malo to provoza i tako je, opa, lepo, iskusno, jau, to se nije očekivao od Urošević, ali tako je Urošević izborio za pak, opet Andrija, normalno, ma ne može, evo, Andrija uzima taj pak 100%, evo, te kako smo znali, evo ga, op, i joj, šteta, greota, ovo je bila greota, evo Mučinica, op, tako je, Gačeša uspešno rešava celu problematiku, ide Uroši, joj, dobro, okej, to je bilo korektno, jako korektno, drugi izbor nije imao, dobro, da napomenem, ozbiljni skauti su stigli iz Nemačke, koji posmatraju našu decu, da bi možda na neki način angažovali u svojim klubovima. Evo ga Andrija, evo sad ćemo mi da porazgovaramo, evo pratimo Andriju, opa, ujuj, ovo je bilo odlično, okej, zuvanje Andrije tamo, kaciga ispala, dobro, on leži, nije mu ništa, voli da odglumi, tako je naravno, momački ustao. I sad ćemo da pitamo našeg gosta koji je stigao iz Nemačke, šta on misli o navijačima Crvene zvezde, naravno on ne zna naš jezik, pa ćemo probati nekako to i da prevedemo. Gospodine Štrajmer, šta vi mislite o deci ove selekcije U12 i na koji način ta deca mogu da napreduju u vašim klubovima i da li postoji neki pojedinac koji bi mogao stvarno da igra u vašim selekcijama? Ich will es liegen, ich will es nicht, also sind Polen, Fries, Monheit, Eisen, nicht. Izvinjavam se, moram da prevodim. Pa kaže da u suštini deca su zaista izvanredna, da postoji mnogo dece koji pokazuju neki određen kvalitet. Ich will den Blödsinn an Aki in den Schlägen von Richter, weil auch nicht andere Formen, also die Stadien richtig verfordern. Pa napominje igrača broj 12, takozvani Aki, koji je inače njima poznat sa određenih kampa. Joj! Izvinjavam se, moram malo i da prenosim ovaj prenos. Pa eto, do duše čovjek kaže da je poznat njima Aki sa brojem 12, koji je već učestvovao u određenim turnirima, da kažemo, da ne kažem kampovima, dosta se angažuje, radi na svemu i oni su jako zainteresovani za Akija. Veliki napredak. Eine Flügel für diese feine Gewicht, eine Minja, eine feurige Hase, eine 17-Husten-Sicht, ich freue mich. Čekaj, moment, schulen sich bitte, moram da napomenem da evo čovjek kaže da je zapazio i Minju, dosadan je kao proliv, mislim on se izrazio malo stručnije, ali dosadan je kao proliv i sviđa im se taj njegov stav i to što se on stvarno trudi i smeta i u suštini proigra uvijek igrača, evo ga Đura, evo ga Pilence, dobro, to da obećava, šteta, ovo je bio klasičan faul, no do duše, evo sad je, op, bravo Laketa, jao ništa, okej Đurice, evo, bum, dobro, bravo, pametno Đuro, dobro, ej, brr, ima ga, okej,
Daj, jedna pauza za novinara, za mene u stvari. Daj, donesi bre, onu limonadu bre. E, evo ga, Đura, pametno odigrao, opa, ništa, dobro, Đurica, evo, idemo, ptiča perspektiva, opa, bravo, opa, Đurno, bravo, namještanje, ali grenota, ne, opa, epa, noga, ruka, levo, desno, štap, kaciga, dobro, ljudi, ovo je greota gledati, mislim da je bolje bilo da je Partizan predao za rezultat. Na prvu je ovo bilo sjajno, znači Partizan definitivno ne može da izađe iz svoje trećine, ne može da izađe, toliko kvalitetu. Pa eto, tako, pobedio je Partizan jednu utakmicu, 1-0, ono, ja mislim da će to ući u anale, u istoriju. Inače, utakmica za selekciju 12. I okej, okay, dobro, okej, okay. Pobedili su na pižop, još šteta. I Partizan. Opa, Mićane, tako se igra, bravo, Laki, legendo, evo ga, Đurica. Đurica, opa, uzima, ne, šteta. Gubljenje na terenu, tako je, brote, ali su ih stisli, strašno i meni je teško. E, toga gotovo. Prva trećina gotova, rezultat, ako mene oči ne varaju, 3-0, ja malo mi se tresu ruke, 3-0. Moramo da napomenemo, bez sponzor ovog turnira. Besprekorno. Šta se dešava, ne mogu da uvotim, čekaj sam malo. Besprekorno, šta, gde? Jao, i ne mogu da uvotim. Besprekorno, zumiranje, ne znam. O, ožu iz pivo. To je jedno lepo pivo sa ukusom. To je bezalkoholno pivo sa ukusom, pa mislim neke voćke i to, kao ono tipa grejpfrut i to, ali bezalkoholno. Eto, Ožujsko pivo je sponsor ovog turnira. Počinjemo sa drugom trećinom. Utakmica počinje, dobro. Zvezda je počela sa drugom postavom, okej, okay, korektno, Andrija, bravo. Dodavanje u prostor, Mane, vidjet ćemo, bravo, Mane se izborio za pak, jo, šteta, i jao, šteta, ajmo, imaš, ajmo, malo borbe, šta se stao, gde si, kome, zašto i kako, bravo, i jao, šteta, bravo, Mane, uzmi, dobro, gurnut s leđa, tako je, Andrije, pomozi, tako se igra, pomoć prijatelja, ili ti kvisko, bravo, idemo, svako ima pravo, bravo, dobro, brate, neka gužva ovde, ne može dođeš uopšte blizu gola, okej, okay, Andri opet presikao taj napad, ja, pa daj, izađite više, malo je glupa igra, jer samo igra Zvezda, ovo je već malo bez veze, gledati, okej, okay, to je za, ajmo, gaće, opa, gaćeš je promašio ceo pak, dobro, on voli nekad ponekad i golf da igra, pa je možda malo, ne, tehnički izgubio na tome, ajmo Mane, ajmo Mićane, tako je, bravo, i joj, šteta, teo je dobar pas, malo je tu profulao, brote, Andrije Točkić, dete sa 25 kila, evo ga Nikola, i joj, šteta, evo ga gaćeš, ajde vidimo šta sad uradi, ne, samo ne da ne prokliza, ok, Sale, izbori se, uzmi taj pak, tako je, Sale, bravo, lepo, idemo dalje, ok, idemo, bravo Andrija, idemo, pozicija, bravo Niko, ovo Minjica, bravo još, tako je, joj, šteta, tako je, idemo Manče, tako je, dodavanje okolo, tako se igra, lepo, bravo, opa, bravo Lazo, bravo, odlično. Ovo je bilo odličan šut. Bravo.
super, super su odigrali to momci. Dobro, do duše prošlo je 2 minuta. Očekujemo bar 1 ili 2 gola. Kako su krenuli, naoštreni su kao sablje. Pun im je više fliper raznih komentara, priča, Facebooka, proliva i tako dalje. Ono, ovo, ono, neke priče, Partizan, Pera, Mika, Žika. Mislim da sada dokazuje jednu pravu igru. Ovaj tim ima uvijek pritisak od roditelja, naravno. Svi roditelji su pajseri koji samo pričaju neke svoje priče, neku svoju strategiju. Opa, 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 deca igraju lep hokej, trude se, bore se, opa, znaju, opa, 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 jao, što je ovo bilo lepo. Ništa, dobro, evo ga Salence, Salence, pametno, pametno, bro, bro, opa, opa, gde ćeš, tako je, na vreme se snašao, na vreme se snašao, idemo, dodaje se, tako je, lepo, pametno, bravo Sale, pametno, pametno, nije mnogo mudrovao, i to je ispalo najbolje. Evo ga Jaki, super, korektno, skroz, bravo, bori se, čupa, evo ga Alek, nemoj da omaneš, čekaj, stani, gde ćeš, okej, bravo, tako je Alek, super, op, bravo, lepo, Đurica, idemo Đurice, bravo, evo ga Laki, Laki, da li će sam nešto uraditi, tako je, brate, Laki, super, super, Laketa, glava, glava, ozbiljna glava, opa, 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 pobjegam u pak, dobro, ništa, izborio se još, ma ne mogu ovi da izađu, ma ne mogu ništa da urade, okej, vozi, levo, desno, okej, smešno, smešno, mislim, okej, šut je bio korektan, moramo da priznamo, ali je to prvi šut, ono na gol, da je normalan. Evo ga, Pilence, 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 bravo, bravo, okej, opa, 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 ne, šteta, ne, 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 sve u redu, sve u redu, sve u redu, malo čačkanja, ovi vole mnogo da se pale, adrenalin radi u glavi, ali dobro, okej, da ne pričamo o tome, da ne pričamo o tome, gde ne izađe naš Lazarus, Lazarus koji će da reši problem u sekundi, a da ne pričamo o Sekuli koji može to preozbiljno da reši problem. Igra se nastavlja, čujemo Beru, nešto urla tu, priča, nešto pametiše, opa, opa, bravo Manče, okej, super, nešto si hteo, odlično, odlično, bravo, ideš još, tako je, lepo si to uradio, okej, nešto si probao, bravo, super za tebe, idemo, uzmi sad taj pak, osiguraj, tako je, lepo, lepo, opa, kome, dobro, pametno, opa, i još teta, nije prošlo, još, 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 ja, pa nemoj da stojiš, konju, dobro, bravo, super, super, ništa, to je smešno, ohoho, da nešto se kao približili golu, drugi put su se približili golu, to je, opa, idemo, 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 Manče, tako je, sam, tako je, super je to bilo, okej, s trojicom ne možda serveš, tako je, ali ne daj, smetaj, tako je, odlično, bravo, Andrija, legendo, bravo, to, lepo, lepo, gaćaša, tako je, okej, super, opa, joj, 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 Nikola, ovo je bilo odlično, ovo je bilo odlično, bravo, bravo Nikola, bravo, odlično, ma mislim, Nikola je par excellence, dečkić, par excellence, pravi momak, vidi ovo, vidi, op, Urošević, Nikola, op, Nikola, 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 jo, jo, bravo, lepo, super, opa, probaš, tako, evo, gaćaša nešto, backhand, opa, opa, bravo, jo, šteta, Tomašić je hteo nešto, ne znam šta je hteo, okej, idemo, zeleni pak se vrti, op, i to je to, uff, šta je ovo, idemo, ringišpil, ja ne mogu da pohvatam ovo, izvinjavam se, ne mogu više, gde je ko, šta igra, nemam pojma, ne znam gde je ko, zašto, ali izgleda da oni ne mogu, od dva puta su došli do gola, nešto su kao probali, ali ne vredi, ono, ne vredi, idemo, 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 idemo,
Bravo, bravo, ovo je bilo odlično, ali ništa, šteta. Ovo je bilo odlično. Super, super. Ja mislim da mi možemo da igramo i sa drugom i trećom postavom. Prvo, ovo što ne mora da izlazi, to je moj komentar. Ja bih voleo da ovaj snimak vide i navijači Partizana. Samo naprijed, tako je, smešno. Dobro, treba im podrška, hvala Bogu. Tako je, ali moraju da nauče mnogo toga da bi mogli da igraju za Crvenom zvezdom, jer ova deca su za njih ozbiljni hokejaši. Bravo! Šta je to bilo? Stomak. Stomak. Tako je, upala. Upala Bešike. Znači, Lazarus je šutno ili ko već, Sekula, ja mislim, ako je Sekula šutno, to je sigurno upala Bešike. 100% pala upala Bešike. Opa, evo ga Aki, bravo, Aki ima dobar šut. Šteta. I ja, šteta je, naravno, Minja, krivljenje, padanje, muljanje, ali je uvek na pravom mjestu. I tako je, Lazar, bravo, super, evo ga Aki, opet igra Aki. Aki, dobro, kome? Na glavu, dobro, Aki je hteo na glavu da doda. Evo ga, Sekula, trudi se, nema priče, Sekula, pametno, vidi, op, iskusno, tako je, Sekula, bravo, Sekula. Evo ga, Ikica, bravo, pametno igra, Ikica. Opa, jaoj, opet Aki. Žarko, od sad pa nadalje, samo na kampove primanje pakova. Dobro. Okej, evo ga treći napad, smešno, izdržali su to naši momci, bilo je ovo sasvim slučajno, Đura, ajme Đuro sam, sada uđi u gol, uđi, odnesi i Bodišu, i opa, i jaj, šteta, ovo je potpuna greota, dobro. Super, je ovo sve, nešto čujemo Vuleta, nešto urla, okej, pravi sebe na značaju. Šta reći, mislim, ovo za sve dosta dobro, mislim, delo je dosta dobro, mislim da je ovaj Nemac je otišao, nema više snage da priča, popio je dosta ovih bezalkoholnih pića, ožujskih i moraju da se skloni. Malo da se skloni, da, evo Đura, opa, idemo, pametna priča, joj, šteta, ovo je bilo dodavanje snova, evo, Alek, evo gola, evo, nja, brum, 3-2, Smjurija, idemo, Ringišpil, opa, da, samo sa plave linije, oni se nadaju da će dati ponovo gol sa plave linije, naravno, oni jedino tako i mogu da daju gol, okej. Idemo sad Đura, ajde da vidimo sad će Đura ti da uradiš, tako je, sam, sve, pop, i joj, šteta, odlična akcija, Pilence odmah dodaje, opa, lepo igra, tu bar možda vidiš nešto, mislim inače ako niste znali, Crvena zvezda, to su ovi dečaci u crvenim dresovima, znate, Partizan je u crno-belim dresovima i tako da, eto, mislim da se osjeti ta razlika. Da vidimo sad druga postava, da vidimo šta će druga postava da uradi. Druga postava je imala par nekih dobrih realizacija, nisu dali gol, ali evo ga, Tomašević nešto mudruje, opa, dobro, okej, ajde, ne može, on je usporeniji, malo je usporeniji. Preumoranje, previše on treninga ima, okej, Manče je prihvatio taj pak, bravo, Mane, lepo, super, ideš sam, opa, tako je, još, idi, mudruj, ništa, dobro, ajde, ovaj sudar treba se da dodaš, to je pravilo broj 1, to još nismo naučili, opa, ovo, ajmo, tako je, bravo, Mane, bravo, super, idemo Andrijice, ajmo sad, točki, evo gola, blup, i jao, evo gola, blup, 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 idemo, još, tako je, Mane, bravo, borba traje, okej, super, bravo,
Bravo, bravo, momci, bravo. Ne dajte se. Šta je bilo? Šta je bilo? Dete palo, ok, povredilo se. Progredio se. Ok, udar se vjerojatno nezgodno. Pa, ne želimo nikom loše. Super je, super, muški, bravo, muškarac. Bravo, momak, bravo. Tako je, pravi si momak. Odličan je, odličan je, bori se i nema tu. Super, super, sve. Za sad je čitav i to je to. Nema ništa. Idemo dalje. Ušla je treća postava. Sudio ih šeta malo po livadi. Ok, dobro, idemo na slačak. Kamionđija, hoće da ga utune. Loz loši da ga umali, pa nema. Pa nema li to tako, Nema li to tako? E, vidi sad ovo, Minja nešto mudruje. Inhale, evo, soli, bre, bravo, soli, dobro, okej, gledam kameru, ne znam više nekako držim kameru, okej, evo ga Ika, mnogo bolji, ranac, prazan, mnogo lakše, klize, tako je, napredovanje, opa, bravo, pokušao je jako dobro da odigra. Pak ide na našu stranu, evo Loza se zaleteo. Ne daj Bože da udari u bandu, srušio bi 100% bandu. Prejak dečkić, opa, lepo, pametno, dobro. Oho, bravo Minjice, mudro. Daj Bože da dodaš, daj Bože. Da, naravno, eto to smo pretpostavili. I opet Lazarus preuzima Pakić, polako. Kome? Dobro, ajmo pilence. Tako, izbori se za taj pak. To je to. Lepo. Tako je, evo ga ću uleti. Opa, pa ne može sa svima. Jaj, pa šteta, ozbiljna šteta. Ma da, Sale to kosi, ma nema priče. Evo, bravo Solence. Šta je bilo? Sudija laže, ko ide napolje? Šta je bilo? Lalošević. Grub je Lalošević. Pa jel te majka tako nas pitala da budeš grub? Seljaku. Naš brat Laki. Bravo Laketa, ne daj ti bratice moj da bilo ko prođe, idemo, igramo, ne damo taj gol. Ali to sve ide od mame. To sve ide od mame jer je mama ta koja pravi nekako, ta agresija potiče od mame. Šalim se naravno. Op. Bravo Valentina. Pa nema, brate. Uvijek na pravom mjestu i uvijek dobro odigra. Najpametnije odigra Valentina. Op. Idemo pilence. Super, lepo. Lepo vučeš pak, super, ajde Đuro pomozimo, pa ne može sam, tako je, odlično, teo je dobro, opa, jao, šteta, ovo je stvarno bila šteta, evo ga Đura, idemo još, tako je, bravo Valentinice, evo, jebemo Miša, Miš mu je ga dao, i onda smo mislili da bu prošel taj pak, da se bu odbili i da bu pilence dal gol. Ampak nije se to desilo. Evo ga, Valentino! Dobro je, na svu sreću, brzo je reagovala. Na svu sreću, šta je sa Partizanom, imao je dva napada. Okej, imamo na treći napad, ali za malo treći napad, pa smijurija. Alek na pravo mjesto ovoga puta. Neopo, bravo, lepo, bravo pilence. Malo udvaranje Marine. Marina, volim te. Ali stvarno je naš mali Andreja napredo. Tako je, pa ne daj to bre. Ej, kraj druge trećine, dosta je bilo. Fali nam
krene. Svi ko jedan, svi ko stijene. Bumpe fukal, bumpe fukal, ne buš mi pobegel, ne buš mi pobegel, ne buš mi pobegel. Bumpe fukal, bumpe fukal, ne buš mi pobegel. Opa, čekaj, trošim bez 10 minuta, okej. Laganim ritmovima počinje trećina. Spremni ko zapete puške. Druga postava opet na terenu. Da vidimo šta će da urade. Moram stvarno priznati da niko nije imao ni jednu ozbiljnu grešku. Svi igraju jako korektno, momci se zalažu. Izgleda su ozbiljno shvatili da kažem, utakmicu. Da, tako, udari ga štapom, naravno. Opa, bravo, bravo, Manče, lepo si hteo, super. Bravo, ajmo sad lagano. Urošević, Nikola, tako je, Andrija, bravo, Andrice, moj mali, bravo, točkić. Idemo, tako je, lepo ga kreni, pa lagano, dodaj, opa, gaćeš, malo usporenije, bro. Odbitak, ništa, smešno. Još, jače malo, ovi su kao nešto uzbiljili, evo ga, prvi napad, ništa, smešno. Šta je to sad, šta napad je bre, opet gaćeša. Ej, jaj bre, do sudije bre, šta ti je bre, si poludeo je bre. A nije, Andrija mora napad, a dobro, Andrija. Pa dobro, vidi, on igra muški bre, drže, pa igramo hokej, pa ne igramo brate, bre, žmrke na livadi, ej. Igramo hokej, druže. Ali dobro, nema veze. Mi možemo i sa 4 igrača da odigramo. Prvo posle izašla. Izašla je prva postava. Sponzor mi je poslao Sokić. Sad će da stigne. Jedva čekam. Usta mi suva. Idemo, dobro. Utakmica se nastavlja. Alek, polako, pa kome, Alek, pa njemu se priviđaju igrači, sve vreme dodaje nekome napred, ja ne znam kome, ali dobro, sve vreme, bez potrebe, okej, evo ga napad, kao neki napad, okej, bravo, laki, pa je to pametno, on seče odmah, evo ga i Alek, super, odlično, dodaj to, tako je, idemo Đuro, imaš Lakija, pratimo, tako je bre. Ne. Pokušaj dobar. Realizacija loša. Evo. Dobro, tako je. Igramo malo muški. Tako je, Valentinice, lepo. Ajde, drmek. Tako je, lepo, super. Idiš sad, šut. Tako je, lepi moj. Bravo, evo, šteta. Ajmo jedan gol za mamu. Ej, ajde bre, Đurice bre. Op, tako je bre, Laketa. Nemoj bre, još je, oj, šteta. Okej. Bravo, Valentina, školski. Odlično. Evo ga, Minja. Zujica. Zujoslav. Zovemo ga Zujoslav. Evo ga. I joj. Bravo, iskočenje. Doviđenja. Igramo 4-4. Bumte fukal, bumte fukal, ne buš mi pobegel, ne buš mi pobegel, ne buš mi pobegel. Sponzor je donao pivo, to jest ožujsko, bezalkoholno. Sponzor je stigao, evo ga. Ovdje alkohol nije prepovedan, hvala Bogu. Ovdje su jako dobri domaćini i u suštini mi smo odlučili da ne pijemo alkohol. Mi uglavnom pijemo ožujsko bezalkoholno piće. Evo ga, Minja! Joj, šteta. Ovo je bilo dobro. Bilo je super. Evo ga, Lazar.
Lazarus. Dodaj Lazaruse, bre, kome, šta, zašto? Evo ga, Ika, Ika, bravo, Iko, najpametnije. Okej, okay, bravo. Odiči, ide, ide, čupaj, čuvaj, čuvaj, tako je, bre. Čupaj to, bre. Šut, šut! Tako je, bre, lepo. Odlično, odlično, odlično. Imamo ovde neke ono glasne momke koji urlaju, ali dobro. Evo ga, Laza je hteo nešto. Hteo je felš. Lazar je, Lazar je hteo neki felš da udari, ali tu je felš koji je Vule u prethodnih dana insistirao da uvežbaju. To je felš, to je takozvana bananica koja se inače šutira u hokeju. Evo ga, idemo, idemo, evo Pilence, super, bravo. Au, kome Đuro, šta si hteo? Okej, okay, lepo si izveo, super pak si dobio, dobro, evo ga Pilence, super, odlično, odlično, jao, šteta. Pam, šut, bravo, bravo, lepa igra, odlična igra, super, jao. Ovo je bilo prelepo, ovo je bila igranka, bez prestanka. Evo ga, Alek, bravo, odlično. Idemo još, joj, neće da uđe, neće da uđe, evo ga, Šepavi. Da li će mali, ovo je Taš, to, Taš, to je pozajmica iz Taša. Dobro, dobro, ništa, dobro, okej. Okay. Okej, okay, dobro, evo ga, Pilenci, Pilenci, bravo, Đurica, Đurica. Bek preko slavim, brr, ajde, ajmo Valentina sad sama, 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 ukradi, dobro, šteta, polako, polako, ali bravo, ali tako se igra, Valentini, Valentina, opa, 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 lepo, super, opa, opa, jaj, šteta, igra, igra, Lalo, jao, bez veze, okej, okay, super, ispalo, jao, šteta, jao, ok, idemo napolje, bravo, Alek, tako je, Alek, bravo, lepo, odlično, uf, uf, guranje, guženje, mrljanje, muljanje, igramo još, igramo još, tako je, tako je, idemo, nešto mudrujemo, da li će izaći golman, neće, ne, mi to tako ne igramo. Gde si krenuo, Đuro? Gde si krenuo, Đurice? Polako! Ma ne, pa ne, pa bez potrebe. Dobro. A ti? Šteta. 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 Druga postava igra. Druga postava igra. Igraju, da, da, nešto tu mudrujem ja sa kamerom, okej. Okay. Morao sam da napravim gutlje pa sam se učutao. Sudija pokazuje znanje klizanja. Idemo, bravo, Gačeša, šta će Gačeša? Pa ne može to tako, yo, Gačeša. Mislim, te, te tvoje heavy metal varijante i te ono, bravo, Sale neprekosnoven, op, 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 uzmi, ukradi! Tako je. Okej, okej, evo ga Andrija, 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 ideš, ideš manče, bravo, ideš mane, ideš mane, ideš, ideš, uzmi to, šta si stao, šta si stao, kome, zašto i kako si stao, zašto, opa, bravo Nikola, lepo, o, mudrosti, evo, Valentina i gol, opa, ja bre, odbitak, bre, bravo, mane, bravo, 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 evo ga, bravo, bravo, Andrija, bravo, eto, odbitak, konačno gol, 4-0, 4-0, lepo, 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 bravo, ovo je manje više Valentinin gol, sjajan šut, manje više skoro ušlo u gol i onda je samo bilo onako ležerno uguravanje paka u gol. Idemo u sredina.
opet pokazuje neko znanje, igraju samo oni, već su se umorili koliko napadaju. Bravo Valentina, sjajno u sredinu, dodaj Minja, ništa, ne želi Minja da dodaje, bez glave igra ovog trenutka. Tu je uvek, bori se, ali igra bez glave, ono, nikom živom ne doda pak. Evo ga, Ikica koji ipak znade, tako je on, i bravo, lepoto, bravo, to je tvoj gol, ljubavi, to je tvoj gol i to je to. Idemo, petica, tako je, dovoljno. Bravo, Tina! Bravo, Tina, bravo, tako je. Radimo na skauti, neki su došli da nas prate i onda moramo da... Oni za govore, bače, oni za govore skauti. Da vidimo, ovdje možemo na muljanje, bam. Neću ništa da znam, Duran, bumba, diga, bam, tako je. I bravo Minja, super. Super. Idemo, ok, dobro, ajde, mudrovanje, to nama ništa ne smeta. Bravo, Ikice, lepo, evo, joj, šteta za dodavanje. Bravo, Minjice, pa dobro, ajde, Zujelice, probaj, ajde, ok, super je ovo bilo, pa druge varijante i nije bilo, to je bilo super varijanta. Super. Još 4 minuta do kraja, napeta je utakmica, možda mogu i da nas stignu. Kad bi se zajebavali, možda bi nas stigli, ali ajmo, idemo, ono, da vidimo, možda damo još jedan gol, možda oni napravi još jedan napad, možda budu imali, možda ovoga puta budu imali 6 napada. Što ne vjerujem. Opa. Lepo, Pilen, bravo. Jaj, kako lepo odigrano. Lošević dodao. Đura pucano. Bravo, Pilence. Svaka čast. E, to je prava igra. To je igra ovih momaka. Tako je. To je to. Bravo. Idemo ponovo sredina. Andrija maše. Uvijek raspoložen je Andrija. Opa, Andrija, ajde da vidimo šta će da uradiš. Idemo, uđi mane. Op. Jaj, šteta, 3 igrača na igrat. Dobro, evo ga, 7. napad Partizana. Bez udarca na gol. Imali udarac jedan? Dva. Imali su? Dva. Ali, dva... Biću pika pak uopšte. Od dva puta. U pauzi. Da. Evo ga, Andrija opet, bravo, lepo, okej, super, op. Tako je. Tako je, deco. Bravo. Joj, bre, mane. Može to. Odlično. Šut. Bravo, Gačeša. Jaj. To je Andrija bio. Andrija, još Andrija. Tako je, Andrija, kruži. Tako je, malo se zaigraj. Opa, nećemo. Ajde, Gačeša. Ma ne, Gačeša ne razmišlja. On je u poziciji... Ne znam kojoj. Tako je, dobro, ajde, dobro je uradio. Super, bravo. Ajmo sad, 2 na 2. Ajmo, da uradimo nešto. Tako je. Ne. Igra još, bre. Ti, ono. Znaš ti dobro što ja mislim. Da. Čuli ste me, svi zajedno. Izgubio se. Opa, idemo još, šta sad, gde, kome, zašto?
Partizan možda može i da izjednači. Kome Valentina, zašto? Sačekaj. Tako je. Opa, bravo Iko. Jedva, čudno dodavanje. Opa, kome Minja, zašto? Opa, bob, bob, na pamet. Evo, i možda... I ne. I možda, ali ne. I evo ga, Minja. Opa, bravo, i možda i ne. Bek i možda i ne. I možda i opet ne. I nikako, ni, čak više ni možda. Evo ga, jedna prilika, ali smešno. Ne. Tu je Valentino uvijek, tako je. Tako, ona je stala, lepo. Evo ga, Aki, dobro, okej, okay, stao je. Bez veze, čuknu taj pak. Sve je okej. Okay. Bravo, Aki, bravo. Idemo Đurice. Možda padne još jedan gol, okej, okay, dobro, teo je, nije, dobro. Nemoj tek glupo dodavanje. Pa ne, dođe do njega i dodaje. Pa šta mu dodaješ, pičku, uradi nešto. Tako je, bravo. Vrati je odmah nazad, tako je. Oho, bravo, dobro. Aleks se snašao. Snašao se, bravo, super. Idemo još jedan. Evo ga, Valentina! Bop. Jao, šteta. Ovaj znak znači da je tekma gotova. Rezultat je svima koji budu gledali na Facebooku je 6-0. Mislim da je sada jasno Partizanu. Da, evo naš kolega, inače naš drugar dobar iz mladosti. Znači, odigrani veći derbi, skoro u centru Zagreba, Crvena zvezda Partizan, 6-0. Tako je. I dokazano je ko ipak vodi, ko kosi, a ko vodu nosi.